Zdravo dragi moji, dragi moji, dobrodošli još jedan video, odnosno još jedan make-up tutorial. Ovoga puta će to biti ovako nešto. Ako vam se ovako nešto čini dovoljno primamljivim da ostanete uz ovaj video, a vi tako uradite. Pa da počnemo. Prvo radimo transition color ili prelaznu boju. A to je ovoga puta NYX Ultimate Eyeshadow Palette. I koristit ću idemo ovu bojicu zelenu pored. Ona je malo tamnija. Pa uzmemo precizniju četkicu koja izgleda ovako. I uzimamo ponovo tu tamniju boju. I fokusiram se na ovaj spoljni deo oka. Sada idemo na još preciziju četku, koristit ću ovako jednu pencil brush i idem iz ove ofrine palete, koristit ću ovu ovde i ovu ovde na izmenično. Sve to ću malo ublendati sa ovom četkicom s kojom sam nanosio ovo svetlo zeleno, ali bez dodavanja boje. I to bi bilo to. Idemo na cut crease. Treba će mi za to malo korektora, koristim ovaj concealer Bourjois Radiance Reveal, mada sve jedno koji koristite. Meni je ovaj bio pri ruci. Da sam ga koristio za ovo oko drugo. Idemo da isečemo ovaj kris. Tako, i uzimam sad ove stiljene palete, ovu kao neka krem bela, i sa njom ću setovati.
precizniju četkicu. I uzimam... Uzimam iz ove stiljene palete ovu boju. Juniper se zove boje. I dodajem u samu ivicu. Tako, i kada smo to završili, možemo preći na eyeliner. Ne, u stvari idemo prvo na eyeliner. Koristit ću ovaj Maybelline Master Precise. Šta nam treba? Uzimamo ovu Nixovu belu, onaj podlogu za senku i koristit će mi kao beli aligner, s obzirom da ga nemam, pa parole snađi se. Tapac. Sada idemo iz ove palete, ovu plavicu, plavu, najplavlju. Svetlo zeleno. Idem ponovno u precizniju četkicu i mešam ovu celofrene palete, ovu zelenu i sivu. Isto što smo radili gore. I zadržavam se na ovom spoljem delu oka. Idemo na belu olovku. Razvaljuj. Koristit ću ovu Lancome-ovu belu olovku. Idemo na plavu maskaru. Koristit ću ovu Estée Lauder-ovu plavu maskaricu.
mislim, možda bi da bilo bolje bez zelena, ali nemamo zelenu maskaru, tako da će i ovo poslužiti. Na maskaru na gornje tragovice koji će ovu Laura Mercier, savršena maskara, savršena, savršena, savršena. Pogledajte četkicu koga. Da dovršimo lice, koristit ću iz ove palete Most Wanted Art Deco-va contouring paleta i koristit ću ovo Kaj Siesto rumenilo. Inače sam ovu paletacu, vidjet ću tu novitetima, i koristio sam je za konturisanje. I iz iste palete ću koristiti highlighter, ovdje beli. Snima. Eto bi bilo to, dragi moji, dragi moje. Nemoj da otvaraš oči kad se ovo ne osuši, kretenu. Pričam sam sa sobom. Nego šta tebe? Tedoh, vidjeti šta ćemo za ruž. Šta ćemo za ruž? Hajde probat ću ovaj Offer in Dubai, da vidim kako izgleda, jer stvarno nisam razmišljao o ružu. Samo dodati boje, mada i ovako mi izgleda loše. Malo ću samo dodati boje, koristit ću ovaj Offrin Laguna Beach. Napravit ćemo custom color. To je to. Bio pro. Možemo malo setovati. Bez Offre nigde. Ej, dragi moji, drage moje, to bi bilo to što se tiče ovog materijala. Svi proizvodi koje smo koristili u ovom make-up tutorialu ću se naći down below, u opisnom sandučetu, kao i do sada. Sada se izbrlja.
Ne znam da se dopada ovaj make-up look. Ako je tako, znate proceduru, subscribe, share, like i vidimo se u narednom tutorialu. Ljubav srdeki.